kad smo se prijavili, momci, koliko vi imate godina, kao vidim da ste mladi. Ovaj drugar kaže, pa imamo, on imao tad 17, ja sam imao 15 godina. A kao nije problem, kao momci, bitno svi takmičite. Kad vidio da smo došli do finala, rekao, dođite sljedeće godine, plaćam vam i smešta i put, samo dođite. Što kažu, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor. Ako stalno radiš kvalitetno i duži vremenski period, sigurno ćeš napraviti uspjeh, tu nema greške. Svako može da dođe gdje hoće. To je sad pitanje odluke i pitanje posvećenosti. Ja sam mu rekao, Marcello, vidimo sljedeće godine u finalu za zlato. Kad me video, onako malo se začudio, pogledao me i ja sam rekao da će doći da se borimo za zlato. Sponzor današnjeg podcasta, Active Lab, imaju mnoštvo suplemenata od whey proteina, kreatina, BCA, pre-workouta, tako da nadam se da će se vama svidjeti. Kod za popust će biti ovdje. Kod je NOP15 za 15% popusta na sve proizvode na njihovom sajtu, tako da iskoristite popust za vašu sljedeću kupovinu. Sponzor podcasta Marka 777, marka sportske opreme, imaju veliki asortiman robe. Imaju od steznika za zglobove, gurtni, bandažera, ni slivova, pojas sa polugom, brand iz Crne Gore, najbolje na sceni kvaliteta, zapratite njih za više informacije. Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Naturalni podcast. Današnji gost je Slobodan Novaković, višestruki šampion u obaranje ruku, drži najuspešniji klub Vitez. Pričali smo o tome, njegovim početcima, pričali smo o tome kako izgledaju treninzi za pripreme za njegovo takmičenje, kao razlika između super meča i turnira. Nadam se da ćete uživati u ovom podcastu kao što sam ja uživao. Idemo u pravo podcast. A kako sad, mene sad živo zanima, jer pošto lupam, ako si dešnjak, jače ti desna ruka. Jel daš isto toliko pažnje nad suprotnu ruku i samo konstantno ne? E, to baš pita, zanimljivo. A vidi, ja znaš da ti je leva hemisfera mozga za desnu stranu. Da, uvijek je obrnuto. Desna za levu. E sad, problem je ti si dešnjak i tvoj pokret je automatizovan desnom. E sad, kad hoćeš levom, moraš to sve da prebaciš na levu. I znaš kako zeznu to, kad je turnir, ti sad šteliš obe ruke, a kad je super meč, samo jednu. I onda tu malo, znaš, baciš akcenat na levu više i radiš to što ti je dobro levo. Ne možeš ti nju sad nabuđiš da ti bude u nekom ovom uglu jaka. Ali tu gdje je ona jaka sama po sebi, to radiš. I tako šteliš jednu i drugu, a desnu naravno ne zapostavljaš, radiš sve ono što inače radiš. Da. Samo malo više akcenat i onda leva nekako ide iz glave, bar meni. Sve više mi ide tehnički, brže sluša sve desna, ono statički jače, ali nije ta koordinacija pokreta. Baš čudno. Zato što meni to baš ono, nema smisla ako si dešnjak da samo radiš to. Znaš, samo tu jednu ruku. A i rekao si da ima neka vrsta super meča. Šta je to tačno? To, super meč ti je kao boks meč, brate. Zakažemo joj, ti sad kategorija do 90 i ti se spremaš, ja se spremam. I tu onda nemaš onaj faktor sad. Izgubit ćeš jednu, drugu izgubiš i ispadaš. Sad ti, brate, ja znam šta ti radiš tehnički, spremam se baš za tebe. I to je više onako psiho neka priprema, znaš, pratim šta radiš, gledam, baš za tebe striknu. Ako si ti kontra tehnika od moje, ja moram da se prilagođavam tebi i da naučim, da uradim nešto što ti ne možeš da bi te pobedio, razumiješ? Da. Znači, nekako se prilagođavaš na osnovu tvog protivnika da ga možeš savladati i imaš plan B, plan C, razumiješ? A šta znači to kontra tehnika? Pa vidi sad, imaš tri osnovne tehnike, sad top roll, kad se hvataš gore, ono što se na zglob lomi. Dobro, da to znam, to pro, da. Imaš hook, to je kontra tome, znači bukvalno ono da ga zaključaš da sa ove strane. Imaš neku press, side press, znači sa strane malo cimneš u sredinu i celim telom i ramenom vučiš. Te tri tehnike se kombinuju, prelamaju, razumeš, a sad tu su već nijanse. Da li ćeš ti odavde da okreneš ovo ili odavde ovo, i onda već igraš o mentalnu igru, kako u sekundi da odreaguješ i da. Znaš, tako ja sad gledam šta ti radiš, analiziram te i onda na osnovu toga ja pravim svoju tehniku za tebe, određenu. A koliko su, na primjer, česti ti super mečevi, koliko je sad to, na primjer, godišnje se zakaže, jel ima uopšte lupam neki redosad rasporeda, kako su to sad zakazivanje, sve kako to ide? Pa vidi, brate, imaš sad lupam 2-3 jaka turnira, u Srbiji imamo jedan Lazare Megdan. Da, to sam vidio da ima. Jedan od jačih na Balkanu. Uh-huh. I tu uvijek zovemo šampione sveta, recimo, ne znam, zovemo Hrvati. I ove godine Srbija protiv Hrvatske, sljedeće godine Srbija protiv Bugarske, pa Srbija i tako. Prošle godine smo dobili Mađare, 8-5 u ukupnim rundama i tu onako bilo baš zanimljivo. Da. Tako da jednom do dva puta godišnje budu super mečevi, to ti ono par mjeseci posle državnog da ti malo možeš da se ono da opredeliš to. A koliko to, na primjer, propraćen taj Lazar Megdan? Dobro, baš je propraćen. Stvarno? Da, ovo je sad Arena Fight prenosi svaki naš turnir.
Tako da gdje god idemo Arena Fight uživo finalne borbe, ako super mečevi svaki ovaj par od početka do kraja, tako da Telegraf, Kurir, Blitz, sve to isprate i plus lokalne televizije, medije. Da. A koja je sad tu kategorija najpopularnija, da tako kažem? Je li tvoja kategorija do 90 ili neka druga? Pa, znaš kako, 80 i 90 su onako najbrojnije i najviše, najbolje borbe budu. Bude onako i najbrojnije i jake borbe, tu bude 5-6 šampiona, bar u moje. I onda se tu sudaraju, onako, baš bude rat. A opet zanimljivo si ove 100 kila teškaši, tu bude isto. Da. Zato što uvijek kad gledam na internet, uvijek bude oni 100 kilo, 110 plus kilo i to meni bude ono neatraktivnije zato što su ono gradosije pa se bore. E sad imaš apsolutnu kategoriju, tu se spajaju šampioni svih kategorija. Aha. To na kraju ja sam pobedio 90, ti si 80, on je 70. Dobro. I sad se spojimo svi i to bude baš zanimljivo lupom. Ja sam dospio, bio sam drugi u apsolutnoj. Pobedio sam i ove od 100 i od 110 i ove teškaše preko 130 kila. Došao sam, bukvalno samo jednog nisam mogao pobediti. Čekaj, znači ti si pobedio ti moji... sa 90 kila si one, kako se zove... šampioni od 100 i od 110 i preko 110. Ju Bože. Pošto idu po dvoje, znači prvi i drugi ulaze u apsolutno. Da. Tako da je bilo puta dva, svaka kategorija puta dva, bilo je 16 takmičara. To je klanica bila, znači išla je bam, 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 bam. Da. Znači, ja dolazim u finale i dolazim s pompom 135 kila, znači 2 metra i 135 kila. I ja ga roknem, razumiješ. I na kraju izgubim od momka koji je bio šampion do 80. To se bukvalno nije desilo zadnjih 8 godina. Da su najlakše dve kategorije, malte ne, ja i taj momak od 80 dospeli do finala i uzeli prvo i drugo mesto. Da. To je baš bilo ono. A je to umor ili zamor mišića, nešto sasvim drugo? Svega ima, brate. Svega ima. Svega, veruj mi da sekunda ona, to je sport, brate, čak kad bi ga sad poredio. To je eksplozivan sport, bukvalno ono. Mogu bi da ga uporedim recimo sa MMA i judom. Pošto u judu treba i snaga i brzina i tehnika. Znači, i izdržljivost. Tako i ovdje. Znači, treba ti u sekundi da ispališ, da koordiniraš i da možeš održiš 3 dana ako te neko zakoči. Da. Bukvalno ono, jako su slični. Ja bih se dao tako oko tvog nekog početka, kako si ti onako se upoznao sa svim, sa tim sportom, koji su bili ovi prvi koraci ka taj nakon tom tvom takmičenju, da nam kažeš neko ukratko tvoje početke, kako su izgledali ovog sporta. Pa ja koliko se sećam, to je negde bilo 2009. godine. To smo dva drugara i ja čuli da ima jedno takmičenje u malo mesto u Gospodinci, čini mi se. I tad još nisu bila ta striktna pravila, nije ni postojao neko jače takmičenje. I mi smo bukvalno sedeći, bio je sto gde smo sedeli za tim stolom i tako su bila pravila. I tu smo, ja sam došao do finala, dobio sam dečka koji je bio tad već drugi put na tom takmičenju, uzeo je prvo i drugo mesto. Moj drugar što je bio isto do 100 kila, pobedio jednog momka iz Apatina koji je do tad već bio isto šampion. Tako da tu smo prvi put imali kontakt onako sa ozbiljnim momcima i ozbiljne borbe, ali sedeći, znači drugačije, skroz drugačije vući sedeći, a kad stojiš za stolom koji je pod određenim pravilima i određene visine. Mm-hmm. Tako to su neki početci bili onako, znam da je organizator rekao kad smo se prijavili, momci koliko vi imate godina, kao vidim da ste mladi, ovaj drugar kaže pa imamo, on imao tad 17, ja sam imao 15 godina. Pa kao nije problem, kao momci, bitno svi takmičite. Kad vidio da smo došli do finala, rekao, dođite sljedeće godine, plaćam vam i smešta i put, samo dođite. Znači ono baš je bilo... Kad je vidio da ovaj dečko s 15 godina obara da, sve redom, mama ga pusti. Da, imao sam malo više, nisam baš 15, ali ajde recimo 18 godina. Da. Da. A sada, posle toliko godina imaš i sad svoj klub Vitez. Tako. Kako sad to voditi među najuspešnijim klubovima u Srbiji koji se bavi obaram ruku, odnosno arm wrestling, kako je sad to organizovati toliko ljudi da zapravo uopšte bude u tvom klubu, kako izgledaju treninzi, pripreme za te neke takmičenje, odlazak na takmičenje, kako to sad sve izgleda? Pa vidi, brate, to je, ja uvek gledam kao trener da imam neki drugarski pristup. Znači, ti momci koji dođu, treniramo, gledam da uđem u to onako više iz druženja neke zabave, ali naravno tu uvek dođe neko ko ima potencijala, talenta i onda se on prepozna, izdvoji i onda kad bukvalno dođe na takmičenje vidi se od prvog dana da je to. Mm-hmm.
E sad, naravno veliki su izazovi jer svako to takmičenje iziskuje i novac i vreme i sve to. A svi mi radimo svoje poslove i niko nije tu, kako bi rekao, da živi od tog sporta. Jer taj sport još uvijek nije profitabilan kao neki drugi sportovi. Mada, nažalost, kako u Srbiji stoje stvari, većina nazovi profesionalaca koji se bave tim su onako uz svoj neki posao idu i na takmičenja i prave rezultate. Tako da ima izazova, ali eto, što kažu, ko hoće nađe način, ko neće nađe izgovor. Da, a kako uskladiti profesionalni sport i posao i eventualno dva posla? Pa, jednostavno, tebi je sad trening rutina, to ti je neki životni stil. Da, deo navike, deo života. Deo neke rutine, navike. Znači ja lično kad ne odem dva, tri dana trening, nešto ne valja, ne osjećam se dobro. I tako da gledam da to uklapam, naravno kad sam baš umoran, kad ne mogu, neću taj dan dati maksimum, ali ove druge dane kad mogu, gledam da odradim to što mi je po planu bilo da bi koliko toliko izbalansirao taj deo priprema. Da, a šta je oko sad po tebi, pošto si više puta šampion države i svašta nešto, šta je po tebi potrebno, najpotrebnije biti jedan šampion? Pa, ja bi nekako, mislim da je najbitnije imati kontinuitet. Znači, ako stalno radiš kvalitetno i duži vremenski period, sigurno ćeš napraviti uspjeh. Tu nema greške. E sad tu opet dolazi slučaj genetike, dolazi kakav je tvoj ceo dan, da li ti radiš neki težak fizički posao, opet se vraćamo na to, da li radiš pravilno, da li imaš kvalitetan trenažni proces i onda kad se to sve uklopi, nekako možeš da dođeš do nekog rezultata za neko vreme. Uh-huh. A zašto mene sad zanima, kako sad izgledao to neko sada obaranje ruku kad si ti počinjao i sada kad poredimo sa 2024. Kako izgleda taj neki proces razvitka kroz vrijeme? Kako sad taj cel proces izgleda? Da garanti ide u nekom boljem pravcu, a kako sad to ide, kako izgleda taj jedan cel proces? Pa, mi kad sam krenuo i još tu par drugara, bilo je bukvalno tri, da te ne slažem, mi smo bili treći ili četvrti klub. U celoj Srbiji? U celoj Srbiji. Aha. Tako da mi smo tu došli iz Čelareva, jel? Bačka Palanka pod tom opštinom, a tad je bio klub u Pančevu, bio jedan u Trsteniku, čini mi se, i još jedan u Novom Sadu. Tako da mi smo bili, eto, početnici maltene i sport je bio donekle propraćen, ali ni blizu kao sad. Sad je to mnogo, mnogo, mnogo bolje i propraćenje medijski, tako da mislim da sport ide u jako, jako dobrom smeru, s tim da i ceo svet polako kreće u taj sport. Vjerojatno si pratio Larry Wilsa koji je prošao svoj kreatanje. Da, mislim, baš zato sam njega malo više ispratio ovom wrestling nego inače, zato što on je čovjek powerlifter, bodybuilder i tako. Popularan je oko influencer, pa njega malo više pratim i zato mi to malo upalo u oko. Pa Larry je jedan jako dobar lik, on je bio i u Beogradu kod mojih prijatelja u klubu Beograd. Radili su trening, skroz je okej momak, znači hoće da prenese znanje, mislim znanje u njegovom tom delu powerliftinga, ali ušao u obaranje onako više iz ljubavi i eto, krenuo je s tim sad i ta organizacija King of the Table. Da. Mislim da je jedna jako, jako ozbiljna stvar. A sad jedno oko zanimljivo pitanje, da li ti sebe smatraš da ti možeš tamo doći kao King of the Table? Pa vidi, svako može da dođe gde hoće. To je sad pitanje odluke i pitanje posvećenosti. Koliko si ti uporan i željen ka tome da ideš? Ja želje imam, ja ne mislim da stanem koliko god bude mogao davati maksimum, ali trenutno kako stoje stvari, puno ljudi hoće da dođe tamo. To je ipak jako plaćen turnir i ne samo taj, pored njega imamo turnir koji je u Istanbulu u Turskoj, zove se East West West. To je jedan od najboljih turnira sa trenutnom svetu i bukvalno tu dolaze svi šampioni iz celog sveta. I od zadnjih dve, tri godine se spajaju šampioni iz
sa zapada i Evrope i Azije. Znači, a to kao ono država protiv države ili kao zasebno za sebe pojedinac? Malte ne država protiv države, ali taj pojedinac predstavlja svoju državu. A to mislim, da. Tamo, tu si mogu verovatno se ispratio Denis Ciplenko, Devon Larat. Da, ne, da, da. Sva ta imena koja sad vidiš, oni su na tom prestižnom turniru. Uh-huh. A kako sad, na primjer, kad porediš, mislim, malo glupo za porediti, a gde je, na primjer, Amerika, gde ima kao King of the Table i Srbiju? Mislim, da li će ikad to doći nešto kao kod nas? Da li uopšte ima smisla da se tako nešto napravi? Naš, da li lupam, ne znam, ti koji si obarač ruku, da, na primjer, se obara, ne znam, ruke protiv powerliftera, bodybuildera, MMA, tako da se napravi kao neka vrsta sadržaja? Pa to se već radi, pravili su već takve stvari gde su Devon Larat učestvovao u jednom MMA meču, jel? To možeš da pogledaš na YouTube-u da pronađeš. Malo izgledalo smešno, ali dobro, onako u tom smislu promocije, okej, okay, čovjek se probaju tu i ako nije iz tog sporta. Tako da, mislim da neće to skoro moći da organizuje, bar što se Srbije tiče, takav nivo turnira. Mhm. Ali ja moram da spomenem turnir Lazara Megdan koji traje već evo osmu godinu i stvarno tu dolaze svi šampioni najpoznatiji na svetu. Tako da imali smo tu Matija Šilte koji je iz Nemačke, poznat kao Hellboy. On je čudo nadimak iskreno. Deformitet desne ruke. Leva ruka mu je ostala zakržljana, ali desnom napravio 16 ili 17 puta prvog države. Tako da on ime u toj svojoj kategoriji do 80, 75, 80 kila i on je bio u Srbiji izgubio od našeg tadašnjeg šampiona, tako da su bila tu velika imena koja su dolazila, a nadam se da će tek da bude još većih. Da, a koja je sad ako, kad govorimo o tituli, o peharima, koja je najpotrebi i najznačajnija pobjeda i titula što si ostvario, a garant imaš mnogo pobjeda iza sebe? Evo, ovo je baš dobro pitanje. Prva moja, da kažeš, titula šampiona Srbije je bila 2012. godine. Mm-hmm. A pre toga 2011. godine moje prvo ozbiljno takmičenje u Trsteniku, hali sportova. Tada sam upoznao tadašnjeg, to moram sad da ga ovom prilikom i najavim, osnivač, pokretač sporta, osnivač Prvog saveza i tadašnji aktualni šampion Marcello Rusovan. Uz pomoć koga sam ja i saznao za taj sport, gledao sam ga na YouTube-u, on je napravio neki super meč sa tadašnjim šampionom Makedonije, Draganom Stojčevskim. I kad smo se sreli u hodniku u hali, ja onako gledao sam ga stvarno kao nekog uzora u to vreme. I upoznali smo se, ja sam mu rekao, Marcello, vidimo sledeće godine u finalu za zlato. On me onako pogledao, malo se nasmeši, odmerio je kao, pa dobro sine, sve je moguće, vidjet ćemo. Sljedeća godina, 2000, ja naravno te godine sam izgubio, znači počistili su me svi. Sljedeća godina, 2012. Bez poraza dolazim do finala sa Marcellom za stolom za borba za zlato. Kad me video, onako malo se začudio, pogledao me i ja sam rekao da će doći da se borimo za zlato. Ta borba je bila dobra, znači tu smo se jedan minut sigurno borili. Dobio sam ga nekako i osvojio to prvo zlato i eto, to mi je onako najznačajnija medalja koja... I to je to među prvima? Pa da kažeš, da, prvo zlato na državnom prvenstvu. Da, da, da. A zašto me sad interesuje? Kako sad izgleda jedan meč? Koliko on traje? Koliko kao rundi ima? Pošto si rekao da ima kao super meč da imaš samo jednu ruku, a ovdje imaš verovatno dve više puta, ne znam kako to sad ide tačno. Je li tako? Tako je, tako. Znaš kako? Turnirski imaš puno mečeva i sa puno različitih protivnika, naravno koliko ima u kategoriji, nekad bude 10, nekad bude 20 i više. E sad, tu imaš pravo jednom da izgubiš, drugi put kad izgubiš ti si diskvalifikovan. Znači to ti je jedna šansa za gubitak i druga ne smeš da izgubiš. Dok super meč, to je nešto skroz drugo, to ti je najsličniji boks meč. Unapred zakazan meč, određene kategorije, gdje se ti spremaš za šampiona, recimo, Bugarske ili šampiona Mađarske i iste ste kategorije, desna ruka ili leva, po dogovoru se radi, tako da ti možeš tu da ga analiziraš malo, da vidiš gde su njegove rupe, gde bi mogao nešto da uradiš, naravno napraviš strategiju, plan A, plan B i da. Onda je sve ostalo mind game, što se kaže. Da. Ovo je više kao neki turnir, ovo je više kao
meč. Pa da, s tim da jako pripreme se razlikuju znatno, jer ovdje na turniru ti ćeš doći da se spremiš i nemaš pravo na grešku i moraš biti jako, jako fokusiran i brz, jer to je to, jedna greška, druga, izgubi se. Da. A ovdje imaš 5 rundi, tako da imaš mogućnost da izgubiš 2-3 pa da popraviš, to jest 2 pa da popraviš rezultat, tako ćeš da 3 za redom pobediti. To je bio moj slučaj sad u Trsteniku kad smo radili sa Srbije protiv Mađarske. Uh-huh. Tad sam radio sa šampionom Mađarske, Mate Kozak, koji je izvanredan momak bio. Prve 2 runde me dobio na brzinu i onda sam ja njega 3 za redom pobedio i uspeo da pobedim. Da. Hteo sam da te pitam, koje su najčešće povrede u obaranju ruku? Sigurno su neke povrede lakta, zgloba, ramena, bicepsa. Da li si imao ti nekih povreda i koje su, tako da kažem, najčešće povrede? Znaš kako, hvala Bogu, ja nisam imao zbiljnju povredu, ali ja sam imao istegnuća i tako neke jače upale. Uh-huh. A što se povreda tiče, pa mogu biti opasne povrede. To se dešava jako, jako malo, jako mali procenat, ali vidio sam da su ljudima pucale i nadlaktične kosti i, i tetive i biceps i tako da. Kao u svakom sportu, sad u fudbalu imaš često pucanje ukrštenih ligamenata ili tako neke stvari. Tako i ovdje moguće, ali jako, jako mali procenat i kad neko uđe u ceo taj trenažni proces lepo, kad isprati sve to što treba da prati za jedno takmičenje, posle nekog vremena ruke tetive ojačaju i povrede su minimalne. Da. A zašto sad mene interesuje? Šta je po tebi važnije, tehnika ili snaga ili brzina u ovom sportu? Sve je važno. Sve je važno. Znači, ne možeš da izostaviš jednu u drugu. Ne može da bi bio baš u samom vrhu i profesionalac mora, to je mentalni sklop brzine, snage i tehnike. Mm-hmm. To, kad bi ga sad poredio sa nekim borilačkim sportom, što po mom mišljenju jeste u neku ruku borilački sport, jer se boriš sa čovjekom. Da. Najsličnije je možda judo, jer u judo ti isto trebaju ti segmenti eksplozivnosti, snage, brzine, izdržljivosti. E tako i ovdje. Znači ovdje se mečevi završavaju od jednu-dve sekunde do minut. E sad kad se zakačiš sa nekim koje tvoje slične snage, konstitucije, tehnike, ta borba možda potraje do minuta. E onda ti za taj minut imaš vremena da razmišljaš, da razrađuješ tehnike. Kako možeš da razmišljaš u ovoj poziciji kad si ovdje već to? Veruj mi da može. Znači, kad si već dugo u tome, uvek imaš mogućnost da se izvučeš iz tog nekog mrtvog ugla i da preokreneš. A to meni fascinantno. Ja lupam kad sam ja obarao ruku, kad sam bio klinac, nema šanse kad sam već ovdje pri kraju da izvučem uopšte, da nema šanse. Ne znam kako se uopšte to radi. Mislim, nisam profesionalac pa ne znam. Jasno, pa vidi, to se sve vežba kao kad radiš powerlifting recimo u tom sportu, pa znaš kako kad odradiš do neke tačke gdje povučeš taj te gore i fali ti ono malo da ispraviš leđa. Da. E, tako ti ovdje, taj ugao gdje ti bicep stoji recimo u nekoj poziciji, za nekog je to bukvalno ono, nema šta da tražim, kraj. A neko tu može da drži jako, jako dugo i čak šta više da vrati odatle, izmori protivnike, vrati. Da. A ako si ti svestan toga da su to tvoje jake tačke, da je tu tvoja kočnica, a tvoj protivnik to ne zna, to ti je prednost. Je to samo jedna kao tehnika ili strategija? Od mnogih tehnika, ima baš dosta tehnika, to sad ne bi mogli da prikažemo ovako, jednostavno moraš da dođeš na sto da vidiš kako to funkcioniše. Džabe ovako u praksi, u teoriji da objašnjavaš, ako ne vidiš u praksi to je već nešto drugo. Pa tako nekako, jer ti da bi uradio nešto mora pokret da se automatizuje. Da. Da bi mozak povezao. Moraš više puta da uradiš, jednostavno da bi ti ušao u naviku. Jesu. Uđe u naviku da bi taj, tu tehniku mogao da za tu jednu sekundu odradiš najbolje kako treba. Uh-huh. A koliko tebi dugo traju pripreme za taj jedan super meč od prilike? Da ti traju pol godine, godinu, par mjeseci ili par nedelja? Garant nije par nedelja, ali sigurno duži period. Pa moje neko mišljenje i za mnoge sportove da jedan trenažni proces priprema za takav neki turnir ili super meč minimum 3 mjeseca. Minimum baš. 3 mjeseca, jer ti tu spremaš razne segmente od statičkog treninga do
hipertrofije do izolacionih vežbi, tako da sve se to pređe nekako i kad dođe onaj moment da radiš samo tehniku i brzinu, to je već odrađeno sve ovo pre toga, ta statička snaga. To je već ono izbrušeno sve. Izbrušeno i onda su one finese, bar što se tiče mog slučaja, verujem da većina tako radi. I onda ono šteluješ one finese da budeš ovo efikasan na meču, da odreaguješ najbolje moguće i to je to. Da, ili vi imate vaganje? Ili kako sad to ide? Imamo kontrolnu vagu, ona uglavnom bude dan pre takmičenje. Mm-hmm. Mada da postoji mogućnost da dođe neko i na dan takmičenja, jer dolaze ljudi iz čitave Srbije. Evo sad ove godine imamo u državno prvenstvo u Vrnjačkoj banji, u hotelu Fontana. Tu će biti mnogo, mnogo takmičara, preko 300 takmičara i preko 30 klubova. Tako da ove godine se stvarno očekuje jedan veliki spektakl. Je to kao najavan za takmičenje? Tamo da iskoristim priliku što da najavimo, jer Arena Fight će prenositi uživo finalne borbe od 8 časova, tako da... A kog datuma, što si rekao? A 16. i 17. mart. To čovječ sledeće nedelje. To je za nedelju dana. Za nedelju dana. Da imamo eksplozivu da vidimo. Ili pripremaš svoje pulene, što bi se reklo? Pripremaju se momci, dobri su mi, neću da ih ureknem, ajde vidjet ćemo, očekujem tu da će biti medaljica nekih i u juniorima i možda i amaterima, a imamo i dve devojke, tako da... Ne, baš sam teo to da te pitam, ili uopšte popularno to među ženama obaranje ruku? Pa jeste, popularno je, u svetu ima naravno dosta više žena koje su uspešne u ovom sportu, koje se takmiče već godinama. Kod nas nema toliko puno žena, ali te koje su tu pri vrhu, njih 4-5 su stvarno, stvarno dobre i prave ozbiljne rezultate. Da. Neke od njih su uzele i zlato i srebro i bronza na svetskim prvenstvima, tako da... Uopšte nije za zanemariti uopšte. Nije za zanemariti, naravno, s tim da su to sve devojke koje nisu duže od 5 godina u sportu. Tu u mom klubu je devojka koja je nekih 8 godina u sportu, uzela je već ozbiljne medalje, nije uzela svetske, ali je pobedila svetske šampionke u supermeču, 6-7 puta prvakinja države i tako još neke medalje. Ozbiljni rezultati. Praviš te ozbiljne takmičare? Pa samo ću ti napraviti jedno poređenje, da Srbija u ovom sportu, eto, mi smo od 2013. krenuli na ta internacionalna takmičenja, dok recimo u Bugarskoj i okolnim zemljama ovde u regionu sport postoji preko 35-40 godina, a u Americi gde sport krenuo već 70 godina. Pa ti onda znači, vidi sad, mi baš zaostajemo kao u svemu. Mi smo jako, jako mladi, ali smo već napravili ozbiljne rezultate. Da, i ne planirate da stajete tek tako? Ne, nikako. Nikako. Samo napred i još jače. Da. A kako ti, ili imaš ti neku pripremu psihološku pred neko takmičenje, neki meč, kako da sad neko ko, na primjer, izlazi sledeće nedelje na takmičenje u baranje ruku, kako da prevaziđe taj pritisak i tu kao psihološku barijeru? A znaš kako, to se razlikuje od čoveka do čoveka. Svako ima neki svoj sistem, kako bi god to nazvao, molitva je super, na primjer, eto ja iskreno mislim da svaki uspešan sportista mora imati taj segment religije, vere, jer ako ne veruješ da ćeš to uraditi, nećeš ni uraditi sigurno. Je. Tako je. Sa nekim ljudima koji nisu u veri, recimo, ali opet imaju neki svoj način da saberu misli, da se fokusiraju, da li to meditacija ili šta god, neko spusti neku muziku koja ga vozi da bi se mogao bolje fokusirati, da bi napravio nešto bolje. Da. Tako da moja lično strategija je da se malo odvojim od buke, da nađem neko mesto gde je tišina, malo iskuliram, fokusiram se i onda dođem na meč i da maksam. Da, pokideš. Tako je. A zapravo to, ko bi to rekao i pričao o tome da jednostavno treba da polaziš uvek od sebe, znaš, kad si tako nekim tim stvarima, kad si pod pritiskom, kad ti sve kad dođe taj jednostavan moment za koji si radio mesecima, nedeljama, nebitno, godinama, baš i kad dođe taj trenutak da daš svoj maksimum, daš sve od sebe, retko ko će to zapravo pričati tako te nekim dubljim stvarima, da tako kažem. Pa to je to ja mislim da to mora da se izvežba. Ne može to čovjek dođe i preko noći je naučio sam tehniku kako da... Pa da. To kao i ova tehnika u sportu, kao i sve drugo, mora se vežbati. Znači, to dolazi
vremenom, iskustvom, što više turnira, što više ovaj, tog pritiska, čovjek se prilagodi, neko uspe, neko ne uspe. Neko to dođe do tolikog izražaja da bukvalno, kao da uključiš filter sad na ovom podcastu i isključe se svi spoljni zvukovi, samo ti ostane i samo ono, kao da oprostiš kao konju onako, kao tunnel. Bukvalno, ja to namontiram takvu stvar kad dođem za sto, ne čujem publiku, ne čujem nikog, čujem samo sudiju i malo te ne čuješ otkuca srce. Da. Znači, bukvalno do tog nivoa isključiš sve spoljne zvukove. Izoluješ se od masa. I imaš ono pola sekunde, ne bih to rekao da je sekunda, to je pola sekunde onog znaka kad sudija kaže ready, go, paf, i ti da ispališ u tom momentu, to je to. Da, a da, da isto to, na primjer, sad tako radiš i kad si malo te ne bio na početku karijere? Ne, na početku, znači, bilo ono, daj, da kidam, šta uradim, znači, bukvalno... Šta bude, bit će, pa... Nisam znao kako da kontrolišem i adrenalin, i emocije, i misli, i sve se to nekako mešalo i... To ti rezultira da li ćeš napraviti nešto ili nećeš, da ćeš da. Pobediti ili nećeš. Da, a sad još par pitanja oko sada. Samo put. Koje bi suplemente ljudima preporučio ako bi želeo da se bavim ovim sportom? Pošto sigurno dosta stradaju tetive, mišići, treba se regenerišu, oporave, pa da li imaš ti neku preporuku, koja vrsta suplemente bi im, kako se zove, dobro došla? Pa vidi ovako, za sve te sportove gde se dosta troše tetive, gde se troše zglobovi, gde najčešće u našem sportu su na udaru tetive i zglobovi, mada i mišići, ceo zglob. Ali kolagen recimo je nešto što treba sportistima u bilo kom sportu, pa pogotovo i naš. Mm-hmm. Znači, suplementi koji su kompletni sa kolagenom, MSM-om, da ima unutra i vitamina C, da to bolje apsorbuje u mišiće. I za neke ozbiljnije povrede, recimo, peptidi su dobra stvar. Oni nisu toliko istraženi, ali eto, jako pozitivno utiču na to izlečenje nekih napuknuća ozbiljnijih povreda. Da, to sam isto čuo, da ako imaš baš ono, ko što si rekao, da je oštećen mišić, da imaš neko oštećenje, da li tetiva, šta god, da to ume da zaceli, a sve zavisi u koji, pošto ima više različita vrsta tih peptida, pa sada nisam stručnjak, pa ne mogu da kažem koji je sad kao najbolji, koji sad najbolji radi posao, pa ne mogu da kažem, ali čuo sam da je baš da radi jako dobro svoj posao, treba to opet znati šta raditi, ništa ne uzimati na svoju ruku. Tako, na kraju krajeva. Tako, baš moram da spomenem Nemanju Milovića, koji mi je fantastičan lik i ja njega pratim stalno, čovjek koji deli svoje znanje nesebično i stvarno ovom prilikom ga i pozdravljam, i to što on govori stvarno može da pomogne mnogima da malo ozbiljnije shvate te neke stvari u koje nisu toliko upućeni i koje se ne razumiju. Mm-hmm. Recimo sa peptidima, ja lično sam ih koristio, imao sam povredu, izlečio sam sa peptidom BPC-157. To sam ja čuo da baš taj najzastupljeniji, da tako kažem, kod povreda. Jeste, da, najzastupljeniji i deluje brzo, ulazi tu da treba i eto, ti peptidi su izolovani proteini koji bukvalno rešavaju problem, određen problem u telu. Mm-hmm, da, a da bi, na primjer, to svakom preporučio da koristim neku malo zbiljniju povredu ili kako? Pa, znaš kako, većina stvari nisu ni povrede, već su jake upale. Se jake upale treba da se prevaziđu bez nekih drugih stvari, može sa suplementacijom. Samo ljudi moraju da shvate, ljudi kupe suplement, treniraju i misle to je to za mjesec dana biti. Ne, suplement radi, ali na duže staze. Znači, te stvari pomognu posle par mjeseci. Kad telo već ubaci dovoljno tih stvari u mišiće, u ćelije, onda se dešava promjena u smislu da telo malo bolje leči neke stvari. To. Mada, svaka povreda se najbolje tretira tako što ćete dovesti krv u te bolne tačke i da će se naše telo pobrinuti da gurne tamo sve te hranljive materije da se taj mišić oporavi najbolje moguće. Da, pa ne zovu se džabe suplementi, to samo dodatak ishrani. Tako je. Znaš. Tako je, da ne može to ništa da zameni oporavku u treningu u ishrani, dobro. Tako je, tako. To svaki ozbiljni sportista zna da ne može preko noći da to mora tim toku. Da. I ovo mislim da će biti poslednje pitanje za danas.
šta bi ti preporučio nekome koji je sad ušao u ovaj sport i koji želi profesionalno da se oproba, na primjer, na nekom super meču ili nebitno na nekom turniru? Pa prvo neka dođe na trening da vidi kako to sve izgleda, jer često čovjek iz želje da nešto odmah i sad uradi, instant, može da napravi grešku i da ga košta kasnije neka ozbiljna povreda. U bilo kom sportu, tako i ovom. U ovom pogotovo, jer za ovaj sport je stvarno potrebno neko vreme da bi se telo priviklo, tetive i ceo taj sklop, da bi polako ušao to bez nekih većih upala i da bi izbjegao što je najbitnije povredu. Da. Tako da prvo neka dođe na trening, da vidi kako funkcioniše, ako već ima neku tehniku, ok, neke razrađuje, unapređuje, malo da poboljša, pa onda da krene redom od negde, nađe nekog sparing partnera koji je njegove snage, pa da ide na jačeg i na kraju kad onog momenta kad se osjeti da je spreman, može da ode na neko takmičenje, uvijek ima kategorija materiju koja može prvi put da se oproba, pa ako napravi uspeh, odmah prelazi u senior i u seniora ide dalje. Znači, tako taj neki proces od to bi najbolje bilo, jer najčešće ljudi dođu na takmičenje i odmah uđu u te seniorske kategorije, tačnije profesionalce. Mm-hmm. A taj neki profesionalac koji je recimo šampion 7 puta ili 8 puta, on će nesvesno na startu raditi takav start da će bukvalno onom ko nije pripremljen dovoljno i ko nema mogućnost da apsorbuje takav start, bukvalno može da mu iščupa, da mu polomi ruku i da mu istrije. Da, ako se nisi pripremio dovoljno, tako, da. On to niko neće naravno namjerno to uraditi, ali on će to nesvesno, jer on je u tom tolikom fokusu da on ne gleda, kao i MMA borci, na primjer. Eto, imao sam tu mogućnost da se oprobam i u MMA-u i tu se baš pokazuje taj fokus i ta spremnost gdje moraš da razmišljaš unapred da li će protivnik da ti baci neku kontru ili direkt, da moraš da izbjegneš i opet u tom momentu da odreaguješ dobro i da napraviš dobar potez. Da. Ništa, hvala ti Slobodane na izdvojenom vremenu. Imam samo ovako mali poklončić od nas, ovako mali znak pažnje naših sponzora. Evo, izvoli ovako da, da dodamo. Hvala ti što si bio u današnjem podcastu, nadam se da će ti ovaj poklon dobro služiti. Ne znam kako ti se čini današnji podcast, meni iskreno je baš bio zanimljiv, ispričao si nam svoju neku priču, trenutno stanje o baranju ruku u Srbiji i kako je bilo i kako ide. Iskreno baš smo lepo pričali, ne znam kako je tebi bilo. Fantastično je bilo, stvarno zanimljivo. Hvala i tebi što si me pozvao. Mislim da radite fantastičnu stvar. Hvala ti, hvala. Moram sad da spomenem to, zato što sam podcast sasvim slučajno našao po preporuci. Vidim da su bili jako dobri gosti, većinu njih poznajem. Samo napred radite, ovo su jako korisne stvari, jer ljudi bukvalno treba im da bi znali da krenu s nekim sportom šta, kako i da dobiju najbolje informacije. Da, i baš zato mislim da si ti taj neko ko bi lepo predstavio ovaj sport u najboljem svetu. Trudim se, ima tu još dosta momaka, moram da kažem. A ti si najreprezentativniji, da tako kažem. Pa, trudimo se, jer ovo je jedna zajednica stvarno gde ljudi, prvi put kad neko dođe, neko takmičenje, osjeti tu energiju i povezanost, tako da velika verovatnoća da će ostati u ovom sportu. Ništa, hvala ti još jednom što si bio kod nas u podcastu. Ako se vama svidio današnji podcast, možete nas zapratiti na TikToku, Instagramu, predložiti nove goste, subscribe-ite se na naš YouTube kanal. Do sledećeg podcasta, vidimo se.